Pevanjem se bavi od svoje 5. godine, a kao mala trenirala je i košarku. Član je kulturno-umetničkog društva Brašević. Ona peva i voli etno muziku i želi da očuva tradicionalnu balkansku i srpsku baštinu. Danica Krstić sa Eurovizije na smotru umetnosti Mermer i zvuci, kakav je osjećaj? Evo, mogu vam reći da je jako divno. Danas je ta probica protekla takođe super. Ljudi su se već u toku probe skupili i slušali, dali nam podršku jednim lepim aplauzom. Ljubav prema etno muzici vas je opredelila u pravom smeru, a muzikom se bavite od 5. godine. Šta se promenilo od tada? Pa u suštini ništa, ja i dalje volim muziku, možda eventualno ono što se malčice promenilo jeste shvatanje. Svega toga, samo odnos prema muzici se možda malo promenio u smislu da shvatam zašto, kako, zbog čega ja volim muziku, zašto baš tradicionalnu muziku. Vremenom sam krenula da shvatam neke stvari koje kao mala nisam bila uopšte svesna. Znala sam da samo to volim i to je bilo to, a sada već shvatam svrhu mog pevanja, zašto ja to radim, šta meni toliko prija, šta me ispunjava, tako da sve sam to nekako digla na neki viši nivo i evo, ovo su takođe plodovi i rezultati mog truda i rada. Na ovogodišnjoj Euroviziji nastupili ste sa Sanjom Milićem i Balkanikom. Da li je Eurovizija ispunila vaše očekivanje? Jeste, naravno, zato što sam upoznala jednu novu dimenziju, kada kažemo reč profesionalizam. U Srbiji stvarno koliko god sam učestvovala u raznim nekim projektima koje su stvarno, da kažemo, svetska priča i svega tu ima i dobre organizacije i tako dalje. Eurovizija je stvarno jedno posebno iskustvo zato što vi vidite kako stvarno sve može da funkcioniše u sekund i malo pre vremena da bude sve ono na mestu i na vreme, tako da to je ono što je stvarno super kod Eurovizije, prosto ta Eurovizija svakog čoveka nauči da bude maksimalno profesionalan, da zna kako treba da se neko ponaša dok radi posao. Naučite da ipak sve te granice koje si mislio da nemaš preko njih, da ipak ti možeš preko njih, da možeš i da ne piješ ništa, ni da ne jedeš, niti da ideš u toalet, niti da spavaš, ništa ti ne moraš u suštini da radiš u životu. Tako da ta Eurovizija je zbog toga jedno divno iskustvo jer te svemu i svačemu nauči. Danica je učestvovala i na mnogobrojnim humanitarnim koncertima sa najpoznatijim imenima srpske scene, a nastupila je takođe i u Makedoniji, Bosni i Hercegovini, Sloveniji, Holandiji, Poljskoj, Rumuniji i mnogim drugim zemljama. Poslednja u nizu njenih najznačajnijih nagrada je trofej na takmičenju održanom u Rumuniji. Ja sam stvarno proputovala mnogo. Znači, to nije samo Rumunija, ja sam stigla čak i do Palestine i tamo sam držala koncerte, tako da stvarno sam nastupala svud redom i po svetu sam osvajala razne nagrade po, da kažemo, tim takmičenjima tradicionalne muzike. Tako da sve je to nešto što je mene prosto formiralo kao muzičku, da kažemo, ličnost, taj profil muzički. Tako da vremenom ja ne znam kako to da vam objasnim. Prosto sticala sam rutinu, koja je naravno svakom mladom izvođaču potrebna, jer se niko nije rodio naučen i pametan i tako da sve zna. Tako da, zahvaljujući svim tim nastupima, takmičenjima i svemu tome, ja sam se formirala u ovakvu osobu kakva jesam, jer to nije samo uticalo na moj, da kažemo, muzički stil i ne znam, nego već i na samu moju psihu i mene kao ličnosti. Tako da, šta znam, meni je to sve zabavno i lepo i mislim da sam dosta naučila iz svega toga. Pevali ste brojne pesme za naše domaće serije, a bilo je zapaženo i naravno učestvovanje u Šljiviku na RTS-u. Prvo mesto ste osvojili. U kom smeru će ići vaši dalji planovi? Moji dalji planovi su takvi da se vratim na fakultet, pošto sam zbog te Eurovizije morala da zamrznem godinu na fakultetu, što mi je stvarno teško palo, zato što nisam želela da
stavljam pauzu na sve to, želela sam da završim u roku i tako dalje, i tako dalje. Ali u suštini sve je to sad eto prošlo, ta Eurovizija je morala da mi bude prioritet iz prostog razloga zato što je to jedno iskustvo koje se jednom u životu većini nas desi, retko ko ima priliku da ode 2 puta na izbor za pesmu Eurovizije, tako da fakultet je za sad prioritet, naravno nastupi, svakako ne mogu da stavljam pauzu nikako na svoju karijeru, zato što da bi čovjek prosto, ne znam, se održao na sceni mora konstantno da radi, čiji ljudi vrlo lako zaborave sve i to se časkom promeni situacija, ko te zna više te ne zna, tako dalje, tako da mora stalno da se radi. Biće tu nekih singlova, Bože zdravlja i sledeće godine neki novi album. Neka saradnja. Tako je, sa svima redom, tako da polako, o tom potom kada sve te stvari budu krenule da se odvijaju onim tokom zbog kog ću ja biti zadovoljna svime time, ja ću onda to podeliti i sa medijima, pa polako. Ovu mladu Kragujevčanku zovu čuvarem tradicije mlađe generacije, a njen nastup u okviru smotre to je i potvrdio. Sudeći po reakcijama publike, oni željno iščekuju i njen sledeći nastup u Aranđelovcu.